Danas ću da opakujem jeje, a jaje, hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, čao društvo, wow. Šta li danas to imamo u jajetu? Ovo je nešto zeleno? Prsten. O, pečat. Zeleni pečat. Mnogo slatko. O, i zvončica preko svega. Hehe, super. Danas ste dobili pečat. Šta li se krije u sutrašnjem zlatnom jajetu?